Dobro, započeli ste veselo, ja sam slušao muziku. Eko, derem se potpuno prije. Čekaj, nisi upadno. Ne znam da ste čuli, ja sam slušao muziku. Čuti! Basta, basta. Basta. Ej, kako god da okreš, ja imam veću glavu, jebno. E, idi tamo, pošto mi snimamo. Da, da, da. Pozdrav moj dragi ratnice svetlosti. S moje strane. Neko od vas je napisao u komentarima na fejsu da bi... Čekaj, imaš ovdje malo. Da bi volili da znate kako taj odnos između majke i ćerke, kako to sve funkcioniše, kako se ne pokoljemo i kako opstajemo. Da. I tako? Šta se to sve dešava? Pa, u tom magičnom odnosu. Da, koja je tajna? Pa smo, eto, mi sad požele da sa vama podelimo tu tajnu, ako tajna uopšte postoji. Od čega krenuti? Pa ja mogu da kažem. Ajde. Ovako. Ona nije moja mama. Pazite ovako. Da, možda su te tamo porodili što za mene. Rekla mi je kad sam se rodila da sam imala dlake po leđima i da jako sam bila tamna. Bila je izuzetno crnpurasta. Bila je jedno ciganče koje je bilo prekrasno. A ona je bila odmah posle toga, mislim. A posle je imala i plavu kosu prirodno i svakako, ali tada je bilo tako. Jesa, pa ja sam Vujaškovićeva, to se vidi odmah. Dobro, najveće je tu. E, ovako, pa ja mogu da kažem jednu stvar, a to je da jako volim pre svega moju mamu. Ona je moj najbolji prijatelj, pored Ivana, naravno, mog husbanda. I zaista cenim naš odnos i jako sam zahvalna našem odnosu i ne bi mogla bez tog odnosa, ne bi bila ista, ne bi bila ovako pametna. To je malo. Da. E, to je na tatu, ajde. Sad hvalim, dotiče. Ove, ne, stvarno, mama moja je zaslužna za mnoge divne stvari u mom životu i moja razmišljanja i neke manifestacije koje sam manifestovala, dok još nisam ni bila svesna da postoji zakon privlačenja i ove, kako to sve funkcioniše, pošto sam jako iskusna. I mogu da kažem da ne samo odnos sa majkom, nego uopšte svaki odnos, mislim da je znači da se na tome mora raditi. Znači, ljudi obično ono kao ne slažu se, jedan i drugi se ne slažu, paf, nastane sudar i oboje odustanu. Znači, to ako tako razmišljate, onda ništa, znači, to zaboravi. Znači, na to mora da se radi, mora da se priča, mora da se bude otvorenog srca, da imaš dobru volju, da hoćeš, da su ti krajnje namere ljubav, da vidiš tu osobu koja je ispred tebe možda i viče ili, ne znam, je nešto nezadovoljna ili besnija, ali da nekako je razumeš i da vidiš iza toga. Da, da ne primaš to lično, nego da shvatiš da nju nešto njeno potaklo i da prosto imaš samilosti u sebi, ono, mada znam da je to jako teško kada vas neko ultra živcira, hoćete samo da ga, ono, poništite, ali to je jako bitan faktor, znači, koja je vaša krajnja namera, jel, da sa svojim detetom ili sa roditeljem, tako da to je ono što je bitno, znači mora se raditi na tome i to je nešto što stalno ide, pogotovo, a kad su roditelji u pitanju, to uvijek su tako neke emocije uključene u to, jako mnogo emocija, pogotovo kako ljudi imamo naviku da ono zatrpavamo sve po tepih i onda odjednom tako eksplodira se za 5 godina, kao ti si meni krivi, onda je odmah roditelj krivi za srednju školu i za zanimanje, što nemam posao i što nemam partnera i što onda je sve mama kriva, tata je kriva. Da, zato su to tako i složeni odnosi, zato što puno tu emocija unosimo. Ali tu nam je negde najlakše, mislim, baš ono u nekom svom najbližem okruženju. Pa, kaže ja nešto sam. A nemoj se vam biti ozbiljno. Neću. Dobro. Da kažem nešto mudro, ali da ne budem ozbiljno. Pa, ja sam odrastala u jednoj sredini koja je bila i divna i tako dalje, ali sam imala prosto strogu mamu. I ja sam iz tog nekog primera puno toga upila u sebe i rekla sam da ću ja biti roditelj ja neću tako. Koji će biti jako,
koji će imati puno razumevanja i koji će pričati sa detetom i tako dalje. I ja sam to negde, taj glas u sebi, prosto ja sam to negde poslušala i uvek sam bila neko... To ti je bilo načelo? Da, to mi je bio neki osnovni princip, ono. Uvek sam bila neko ko je bio zainteresovan za to da naš odnos bude, ono, koliko god može biti savršen. Prosto mi je bilo do toga da između mene i moje ćerke, da to bude... Pre svega da nema jedno laže, prijateljstvo, da, nema laže, da bude iskren odnos, a ono me je stalo. Da. Uglavnom, ne znam, sad sam izgubila negdje svoju nit. Prijateljstvo. Da bude prijateljstvo i da bude jedan iskren i otvoren odnos, da nemamo neki tabu tema, da ne postoji nešto što nas dve ne možemo razmenuti. Da. I zato sam bila uvijek roditelj koji puno pričao i puno objašnjavao. Dakle, Vina je to već rekla u nekim svojim video, ja sam samo jednom u životu ošamarila, mislim i to mi ona prebacuje i tako dalje, ali, znači, nisam bila roditelj koji je tukao svoje dete, koje je, ne znam, naravno da su bile neke stvari koje nisam dozvoljavala i tako dalje, ali puno priče oko svega toga, znači, puno puta je bilo to Vina, evo, čekaj, ajde nešto sad da ti imamo da, da imala je stopljenja ovo. Da, 5000 puta, jednu te istu. Dobro, a čak sad, to je kad sam bila mlađa, sad ljude interesuje sad kako. Pa dobro, ali to je, kažem, to je taj neki bio početak, znači to je neko moje osnovno načelo, ono. Znači da se razumemo i da budemo, ono, uvijek mi je bilo do toga, ono, sve da mi kažeš iskreno. Da, to najlepše i najgore. Ja sam tu uvijek za tebe. Mora čovjek biti otvoren u svakom odnosu. I ona se nije nikada plašila da mi kaže neke stvari. Sve mi je živo pričala. Tako ne baš sve. Pa dobro, mislim, ono što si htela, ja to onda kažem, razumeš, sve što si htela da mi kažeš, to si mi pričala i ja sam videla da mi puno toga pričaš. E sad, kad čovjek... A sada, kako sada? Znači, kad čovjek odraste, jel, kad prođe taj neki... Mislim, meni se to desilo sad u kasnim 20. godinama, znači sam prosto nekako psihički sazrela dovoljno da vidim... Da osjetim to neko nezadovoljstvo, koliko u životu nisam postigla, htela sam, kao tinejdžerka što sam nešto maštala, pa ne znam kako sam zamišljala, pa sve nekako ono neispunjene želje, pa gde god se okrenem ono sranje, ne sviđa mi se ono, ne sviđa mi se ono i šta znam. I u tom svom osjećanju prosto sazrevaju i ti neki, prosto spoznajem ko sam, gde sam, dokle sam došla i kakvi su moji odnosi. E, u tom trenutku u mom životu su se pokretale tako razne stvari, emocije, i vezi nje, i vezi mog ćaleta, i šta ja znam, znači tu se svašta ono pojavljivalo neki besovi, recimo, neke tuge, neka zameranja, nešto što sam odavno zatrpala, nisam ni znala da postoji. Da. Znači, normalno, ja sam čovjek, normalno da je to izlazio... To je prirodan proces i to tako naravno, i treba. Ali to je išlo... korak u korak sa nekim mojim sazrevanjem, što ja sama u životu idem nekim svojim putem. I tu, znači, je dolazilo do raznih, ono, sudara, svetova i šta znam, ali kao što sam rekla, znači, uvijek je bitna ta namera. Meni nikad nije bila namera da se nešto njoj svetim ili da mi, mene boli kad mi nešto, ono... Ili da se odbacimo, uzmo želi da dođemo do ljubavi, bilo koji izazov da jeste. Jeste, znači, to je ono što je bitno, da uvijek vaša krajnja namjera bude ljubav, jer onda imate motiva da dođete do ljubavi sa tom osobom. Znači, bilo da je to neko, roditelj kome zamerate 5000 miliona stvari, mislite da ja nisam imala zamiranje? Jesam, normalno da jesam. Kao i ona u odnosu na mene, znači to su ona očekivanja. Je li tako? Šta? Ništa. Šta se smiješno? Smiješno mi je to. Znači, svi mi imamo to u odnosu jedno na drugo, ta neka očekivanja, pogotovo kad su tu ti emotivni odnosi, mama, da, sin, dete, normalno, šta ja znam. Da. Ali, prosto, ja kao, mogu svoje ime da kažem, znam. Ajde, kaži. Ja sam jednostavno u tom periodu, znači, kasne 20. 28, 29, znači, tu mi je ono to bio zenit tog sa roditeljima. Znači, ja sam shvatila tu, preuzela sam odgovornost. To je ono što mislim da je jako, jako bitno. Da preuzmete odgovornost, da shvatite, ok, možda je moja mama bila takva i takva, a mogla je biti ovakva. Da, pravila neke greške, ili moj sigurno, otac je bio takav i takav i pravi ovakve greške i ne znam još šta. Ok. Ali ajde da ja preuzmem odgovornost sad, pošto ja sad imam toliko i toliko godina, znači nisam više beba i ne može niko više da me
da mi zamaže oči sa nekim pričama, niti može mama i tata mogu da me gurnu nešto što ja više ne želim, posao, zanimanje, brak, šta god, situacija. Da. Znači, ne mogu da me gurnu, to nemaju više tu moj, zato što ja sad kontam šta ja bi, šta ne bi, ja sad razvijam svoju ličnost. Znači, čemu onda da nastavim da ih okrivljujem za nešto? Znači, sad idem full on sama, da, kroz svet, idem potpuno odgovorno, slobodna i od mami i tati, od svega, ja sad krojem svoja pravila dalje. Znači, da, kako želim da živim, šta, ko, kakve hoće mi budu odnosi, šta je znam. Da. Znači, odatle mora da krene raščišćenje, da, da, je li tako? Da, hoću sam da kažem da sigurno je, naravno, da sam ja kao roditelj ono pravila, ono, po znacima navoda, mislim, greške. I jednostavno radila sam ono što sam mislila da je najbolje u tom trenutku. Tako da, pa ja ne mislim da su to ono baš greške. Da. I bilo koji roditelj koji šta god da radi, tako dalje. Dakle, uvek radimo ono što najbolje znamo ovoga trenutka. I zato to i nisu greške zbog kojih treba da osetimo, da imamo osjećaj krivice ili tako nešto. Ali ovo je super što je Vina rekla. Dakle, ona je preuzela odgovornost za svoj život. Jednostavno je rekla, neću više da krivim nikoga za svoj život. Ja želim sa svima da raskrstim sa onim šta je bilo, kako je bilo i da li je bilo, nego ja hoću od sada pa nadalje, ja sada gradim svoj život kako ja želim, kakav je moj neki osjećaj. Da. A to je... znači da ne možeš sad da kažeš, e dobro, ja sad sam odrasla i slobodna i ne znam šta, i onda ideš kroz život, ali i dalje se žališ na mamu i tatu što si i danas ono propalite. Znači to, a ne, ako hoćeš slobodan, onda ti niko nije kriv. Ako hoćeš i dalje da budeš kod mame i tate ušuškan, e onda moraš da ćutiš i da sve što oni kažu i sve, onda možeš i da se žališ i onda je to jedan tako odnos izdebilisan. A ako hoćeš da budeš ono svoj, onda preuzmiš odgovornost, slobodan si, ne može više niko ni na što da te gura, da te nagovara, da te uslovljava, da te emotivno manipuliše, bilo šta, iz kakvih god najboljih namera, ali onda ni nemaš pravo više da kažeš moja mama je kriva za to, moj tata je kriv za to. Tako. I da, samo ću da kažem da je kod tog raščišćavanja te odgovornosti to sve jako je bitno oprostiti, kao i u svim odnosima, jel tako? Jest. Znači, oprostiti sebi nešto što zameramo možda kakvi smo bili prema roditeljima i da oprostimo roditeljima koji su sa saznanjem da su se u svakom momentu trudili da budu, da ono najbolje daju od sebe, koliko god mogu. Da. Jesu možda nekad roditelji bili, ne znam, ponašali se slabički, ne znam... Da, posesivno, ono, sebično. Primenjivali neke metode koje možda nisu bili baš najbolje. Da. Ali i mi smo. Znači, da, i mi kao deca, jel? Znači, ja ne možeš da kažeš da ti si uvijek ono najbolja verzija sebe, ne znam nije šta, brate, pogreš, svi smo grešili 100 miliona puta. Znaš, kako bi se, ja ono sad neću da vam pričam detalje, ali uvijek možete da se postavite kako bi ja da sam bila na maminom ili na ćaletovom mjestu, kako bi se ja, znaš, sa tim, sa njihovim odgojem kakvi su oni imali, neko njihovo razmišljanje. Da, tada, kakvi su to stavovi, verovanja. Da, prosto moraš to uzeti u opcije. Svi se menjamo, pa su se i roditelji promenuli. Pa da. O, šta sam treba kažem? Da, ja hoću kažem samo kao roditelj da prosto a ne možemo naspram nekih svojih slika o nečemu, kako nešto treba, ne znam šta bi bilo najbolje i tako dalje, da se time vodimo. Moramo pustiti našu decu da budu onakva kakva ona jesu, naspram onih talenata i svega onoga što oni otkrivaju u sebi. I ne možemo terati decu da se bave ovim ili onim, zato što mi nismo imali to u svojoj nekoj mladosti i tako dalje, pa sad da bi, ne znam, deca ispunila neke naše ambicije. Nego decu moramo pustiti naspram neke njihove prirode. Meni se često puta dešavalo da sam znala i osjećala da Vina u nekim trenucima nije bila, kako da kažem, da je radila neke stvari koje nisu bile najbolje za nju. Ali sam znala da je najmudrije i najbolje da je pusti. To nije bilo uvek lako. Jednostavno sam shvatila da ona mora imati određena iskustva da bi neke stvari naučila. Da, ne može mene večno služiti. Zaštite decu, onda izdebiliš uskoro. Nismo mi roditelji tu i nije to u stvari, kako da kažem, uvek jedini način da ti nešto kažeš, ispričaš i tako dalje. Ne može se to tako sve. Jednostavno, iskustvo je ono što je ono kruna života, kako bi ja rekla. Dakle, moramo pustiti
posmatrati to, biti svestan toga što se dešava kod vaše dece, ali ih pustiti da imaju neka svoja iskustva i da oni sami nauče. Jednostavno, to je nekad jedini način. Neki topli razgovor kao, ajde, sedi, šta ti se dešava u životu, ne znam, ovo, čisto da popričaš, a ne odmah ti bi trebao, mogla si, bebe, o, to kad kritika, čuje ono... Kritika nikako. Nikako je to. Dakle, kritika nikako, zato što odnosno. Svako kritikovanje i svako omalovažavanje, samo, kako da kažem, umanjuje samopouzdanje kod deteta, to je ono pod jedan. A šta sam se htjela, nešto sam imala u vidu, pa mi otišla. I onda šta god da mu se desi, u tom iskustvu krivit će vas. E to je zato što si me ti sprečavala, inače bi ja to bolje. Da, dete najviše uči kada ga pohvaljuješ, kada si svestan onoga šta on radi, šta je njemu interesantno i tako dalje, neke podrške. Dakle, iz toga se najbolje uči, ali ono kad ti njega kritikuješ i kada ga omalovažavaš, to je stvarno... Negde ubijaš to neko samopouzdanje u njemu, jednostavno... A koliko god da ti najbolje namere... Postaje neko ko je plašljiv, razumeš, neko ko sutra neće imati otvorene, divne, neke međuljudske odnose i tako dalje. Pa da, i to isto, da. Jednostavno, to je to. Hoću da kažem da, kao i u svakom odnosu, znači, postoje ti neke osnovne stvari, znači, poštovanje, razumevanje, način na koji se razgovara, isto vrlo bitan. Vikanje i lupanje tanjira dolazi samo u nekim specijalnim, znači ono, VIP situacijama. Ali ovako, znači, kada se priča, jer ljudi, mi imamo taj nagon da reagujemo kao ono, neki primati, ono, znači, odmah, čim neko viče, ajme, ti imaš pravo da viče. Da imaš osjećaj da si napadnut. Šta vičeš koji oči? Braniš. Prihvataj to lično. Govoriš iz stava da se braniš. Znači, ja sam, recimo, ja lično, sam imala taj problem, mislim da smo to prije pričali, nije bitno, ponovimo sad, da po nekom karakteru ja sam kolerik i ona je isto kolerik. Da. Pa da ne toliki, ali jesam i to kolerik. I to znači kao dve kokoške. Kad se mi posvađamo, ranije je tako bilo, sad vrlo, vrlo retko, obično se smemo. Uglavnom, na kraju, jel? Ali pre to bilo kao ono sudar, ono titana. Znači, to je bila eksplozija. Jadan Ivan, znači, on je nastradao pri svakom sudaru. Ali on je bio jako mudar, nikad se nije mešao. On je flegmatik poligao. Uglavnom, hoću da kažem, meni je to bilo na početku jako teško, jer ona je toliko nervirala, kad je kako sad ja da njoj ne... Kad je pogrešno... Kako da je ne vratim? Pogrešno je sve to što govori. Znači, nije u pravu, kako ja sada... Jo, pena... A to je taj odnos kad imaš osjećaj da si napadnut i onda se braniš, to je to. I onda meni je... Ti si imala osjećaj da ja tebe napadam, a ja obrnuto... Pa naravno, normalno. Čime bilo... Znači, ajde, dobro, sad roditelj, ok, pričamo o tome, ali... Čim roditelj viče ili nešto zamera ili nešto se svađa, ja odmah automatski sam imala utisak, sa mnom nešto nije u redu, ja sam promašila, opet nisam dovoljno dobro mojim roditeljima, opet nisam nešto dovoljno dobro uradila, znači automatski to. A od tog glasa mi je već puno očin, znači to, taj glas kad čujem, hoću da ubijam. A takav postupak roditelja da viče, što ja znam, je samo odraz neke nemoći sobstvene. Roditelj jednostavno ne zna sad šta u toj situaciji, razumeš, i onda ono se brani tim nekim napadom, nadajući se da će ga dete ono poslušati šta. To tako ne funkcioniš. I, znači, to mi je na početku bio jako izazov da ono se ne poubijamo. I onda kad sam upoznala Abrahama učenje, to mi je jako pomoglo. I Luiz, dok sam slušala, znači, jako mi je pomoglo da shvatim da jednostavno, da imam ono, taj neki širu tu sliku u glavi. I kada se desi ta situacija, da ne primam to lično. Znači, da ne shvatam to da sad moja mama koja stoji i viče, nije bitno kog razloga. Da me ne voli. Znači, da ne primam to lično, nego da vidim, da se setim koliko ja nju zapravo volim. U tom trenutku, u tom najusijanijem trenutku. Da se setim koliko je zapravo volim, da se setim koliko je naš odnos snažan i da se setim da je ona sada
u nekom žešćem sranju, da tako kažem, psihički u tom trenutku, znači nešto je nesrećna, nešto pati, nešto je bolje, znači inače ne bi tako vikala ili ne bi tako bilo šta, jel, se ponašala, da ona ne osjeća neki bol ili strah, jel tako? Da. Neku negativnu emociju. I da ono, umjesto da je odmognem, da ja sad nju napadam, da je pomognem njoj, a i sebi, i da jednostavno smireno reagujem, ok, ajde, leti, sedi. Da, da, da. Ajde, polako, dobro, sad, u redu, ok, stvarno, eto, da se čak i izvine, možda čak nije bitno ni ko je upravo, ali da ono, samo da se smiri da, to da, sve. Da, da, da. A ne da se još više zakuvava. E, to je taj cilj o kojem govorimo, znači, šta je ona krajnja namjera, kakav želiš da imaš to? To je ono da ne reagujemo na prvu loptu, da ne reagujemo instinktivno, jer nismo životinje. Tako. Jednostavno imamo svest i možemo da se kontrolišemo, da budemo svesni, u tom smislu da se kontrolišemo. Dakle, ti kad si svesan, dobro, sad vidiš da je osoba nasprem tebe ima određene emocije, tako da iz nekih razloga koje ti ne možeš da vidiš ovog trenutka i nije ni bitno. Mm-hmm. Ali stvar je u tome da osetiš to biće i da ne dolivaš nikakvu vatru. Da. Nego da se smiriš, ti prvo da se smiriš. Yes. Da ne reaguješ uzburkanim emocijama unutar sebe i da praviš sad još veću dramu od svega toga. Ne, nego ti se smiriš i ne reaguješ nekim nemirom i to oseti osoba naspram tebe. E da, to je bitno. To oseti osoba naspram tebe i samo tvoje smirenje će nju smiriti. Ne moraš ti ništa da kažeš nešto, ne znam kako, mudro i tako dalje. Ne, nego samo se pribereš, umiriš, ta osoba to osjeća i onda može, onda vidite, kada nema tih emocija, onda vidite realnu sliku svega. I onda možete bolje i da se izrazite i da kažete ono što želite i da to ne bude obojeno tim nekim emocijama. Da, može da se napreduje, brate. I onda vidite o čemu se zapravo radi. I onda je mnogo lakše rešiti svaki neki taj izazov i šta ja znam, tu neku situaciju koja se koja da, obično došla. Obično su glupe situacije. Pa da, ono koliko puta se nama desilo da ne znam, ono, ili ona se umiri ili se ja umirim i šta ja znam i onda prosto pustimo, ako i ne možemo tog trenutka da razgovaramo, bilo je takvih situacija. I sam ja nekad rekla, ja ne mogu sad da razgovaram s tobom, Vina, ja odem u moju sobu. I onda za 5-10 minuta dođemo, izvinemo se na drugo. Da, ili ona kod mene ili ja kod nje ili šta, znam, već zavisi ono kako smo nešto prepoznali u sebi. Morate biti spremni da se pokunjite i da kažete, e, izvini, da. Iako imam, ne znam, 50 godina i mama sam ti, nisam neko pijedestalo, nego mogu ti se izvinim, a i ti isto kao dete, znači dođeš iskreno se izvineš, stvarno. Da. Znači i da nema to taj, to je najviše. To je lažni ponos, znaš, koji je ono, šta ja sam njoj roditelj, šta ja imam sad tu da se izvinim. To me tako nervira, brate. Itekako, itekako. To je, ja mislim, najveće kočnje. Kad prepoznate to, kad prepoznate to nešto u celoj toj situaciji, šta je istina, kad to sebi iskreno priznate. I ako niste bili u pravu i kad dođete i izvinite, pa to tako pokulja neka ljubav, se sećaš, Vina, koliko puta smo se mi na takav način zagrile, pomirile, pa to je, najviše smo se volili u tim trenucima, zapravo. Jel da? Baš je tako bilo. Šta sam htjela da kažem? Da, mislim da je to osnova i najveća prepreka smo mi u našoj kulturi vaspitavani kako je roditelj, a dete je rob ili... Mora da sluša i... Da. E, mislim da je to najveći, ono, shit. Pa šta nije tako? Ovo se Ivan javlja. Mama, neću više nikoderu. Šta ste htjela kažem? Da, znači mislim da je to najveći ono kao kamen spoticanja. Predrasuda je to. Da, jer znači ako je neki odnos, kakav god da je odnos, on mora biti ravnopravan. Ne možeš ti biti ono na pijedestalu ja da budem ne znam šta. Da. Možeš ti da se zoveš mama, tata, Sveti Petar, nije onda bitno. Onda to nije ravnopravan odnos. Nije. I onda kako možemo? Ako sam ja stalno ovde, sad ne vidi se, ako se ja stalno od gore kao neki sad izigram tu neki autoritet tako dalje, a moje dete na primjer dole, onda mi nemamo ravnopravan odnos. Kako mi možemo da dođemo do ljubavi, do nekog razumevanja, do nečega? A to pre svega gradi odnos, to pravi od nas dece debile. Ne da nam uopšte da odrastemo i da uzmemo sad neku odgovornost. Ko mi je stalno, mama kako, tata kako, mama. Znači, zato što znamo da će sad, jel,
veliki tata ili velika mama da se naljute na nas, ja znam ja šta, onda mi ono kao smo mali, ono da. Debilozni ljudi koji su kao odrasli, a nisu ni odrasli, a nisu ni ovo, ne znam ja šta. Ta hoćeš ti? Vi se zajebavate tu samo, obmanjujete ljude, tu prodajete im neko zminsko. Lažne informacije. Strašno. Babe i žabe. Ja ne stojim iza ovog videa, čisto. On pored vide, evo pored. Dakle, puno da. Ljubavi, razumevanja. I ovo može sve da se primeni na, na svaki odnos skoro. Znači, ovo sa sve što smo pričali. Da. Nema laži, nema prevare. Znači, ti moraš biti ono otvoren, da želiš da imaš odnos, da želiš da raščistiš, da želiš da oprostiš. Razne imaju, postoje situacije sa roditeljima, razne. Znači, jako teške, srednje teške, ovakve, onakve. Ali uvek je najbitnije oprostiti sebi i roditelju, preuzeti odgovornost, imati najbolje namere i znati koje su naše namere. Ako ti hoćeš da se prebiješ sa roditeljem, ove, dobar smuti od jabuke, ove, ako hoćeš da se prebiješ, ako ti je to cilj da se ti sad prebiješ s roditeljem, ja sam pametniji, ne on je, pa ne, sad ću se njemu svititi, blablabla. Znači, to što, ne, to ko s komšijom kad se svađaš u nedogled. Znači, nema kraja. A ako kažeš sebi, je dobro, roditelj moj je taj, taj, to mi je roditelj, šta sad? Da, evo, na primjer, ja. Pogledajte kako moje dete pričali sam. Prihvatam ga. Ja nju pustim. Volim ga. Bio je najbolje što je mogao da bude i sada želim da imam odličan odnos sa njim. Ma boli me ovo za sve, da. I za besovi, i za sve. Od toga nemam ništa. Mogu samo da dobijem kancer od besova i od zlojeđenosti iz prošlosti. Puštam tu prošlost kroz prozor. Bole me ovo, ja sam slobodna. Hoću budem slobodna i svoja. Ne da nosi mamu i tatu na leđima ceo život ko neki debil. Kao što sebi opraštamo sve ono iz prošlosti što smo ono napravili kao neke greške, tako isto i svome roditelju opraštamo jer svi smo uvek učinili sve ono što smo najbolje znali u određenom trenutku. Eto. I ja mogu samo da kažem da sam isto tako ponosna na moj odnos sa vinom. Naš odnos je pre svega... Da pregledaš šta jeste, sam ja rekla. Jeste, moram to da kažem. Naš odnos je pre svega prijateljski. Mi smo na prvom... Ona je moja najbolja prijateljica. Ja nju i ja njena. Neću. Da. Nema te tabu, nema, ne postoji ono što mi ne možemo da popričamo, ne možemo... I nemamo mi uvek isto razmišljanje. Mm-mm. Čak šta više. U mnogim stvarima vrlo različito razmišljamo. Ali to ne znači da ne možemo da prihvatimo jedna drugu i da se volimo ovakve kakve jesmo. Pa da. I tu je mene, kraj priča. Mene bi život bio dosadan da leci, pa ne da. Živi sa nama. Ja sam njoj zabavna, a i ona meni isto tako zabavna. Pa da, mi se zabavim, boli nas uvo, smemo se. Lula, lula, lula. Eto, to je znači ono što mi možemo da vam posavjetujemo kako smo da. Mi, da, to sam htjela kažem, ja, to kako smo, kad je to krenulo u meni, sve te, ono, životne, da, odrastaš, kada da, si krenula, da, ono, baš da odrastaš. Ove, ja sam mislila, koliko smo se mi svađali, ja sam mislila, Bože, kako, toliko je mrzim, toliko, ne, znači, iskopčit ću iz kože, oj, selim oj. Se, idem, odlazim. Sto puta mi je došlo da se ocelim, nemam gde, imam samo da spavam u kolima. Nemam gde, ali ne mogu više da je podnesem. To je bilo do tih, vi ne možete ni da zamislite kako, evo, mi sve tu cvrkućemo. Kako ali je to bilo ranije. Ali tu nisu bili da ljudi sad ne misli, su bili ne znam kakvi događaji su desili. Ne, to su bile neke emocije, to je zapravo ono što je najkomplikovanije. Da. Su bile neke emocije zbog nekih zameranja, nekih situacija koje su, ne znam, tuge, emocije, već prepletane emocije. Ja sam mislila, to nema ali to je sve prošlo. Zahvaljujući da. Tome što sam poslušala savjeta Louise Hay i Abrahama, da jednostavno uzmem ono što je moje, da preuzmem tu odgovornost, a sve ono što je tuđe, da ostavim drugim ljudima, da mi najveća, najžešća, najglavnija namera bude ljubav i da prosto ono, širim svoje srce, da imam razumevanje, da imam strpljenja, da ne reagujem kao životinja, kao odmah ono, na najnižoj onoj emocionalnoj lestvici. Da. Nego da se poprem malo više, da sagledam celu tu sliku i da ono, u isto vrijeme, naravno, ni da ne pokosiš sebe, ne treba ti da odustaješ od sebe. Naravno, to meni posla. Tako,
ali da prosto taj način na koji se razgovara, da... ja, na primjer, imam moja mlađa sestra, imala sam 100 puta priliku da vidim kako ona razgovara sa, sa njenim roditeljima, znači, sa mojim tatom i sa njegovom ženom. Znači, to je ono lupanje vratima, to je vriska, to je ovo, to ono. Znači, ne ulazim sad, ja njih obožavam i sve, ali prosto meni je to sada, jel? Mislim, ja sam isto bila verovatno takva, možda još u i gora. Ali, nisi sada kada bila to gledam, znači, meni je sad to ono nezamislivo. Nezamislivo. Meni dođe žao u tom trenutku njih, zato što jednostavno žao mi da neko tako s nepoštovanjem se prema njima, da. Prosto to u mom univerzumu je nezamislivo. Da. Ja mogu nešto da kažem, ali mogu da kažem, možda čak i sa povišenim tonom, ali nekako da se tu onda, da to ima povoda zašto ja uopšte povisujem svoj ton. Znači, to mora biti neka žestoka situacija. A ne tako, a to ljudi tako lupaju vratima i viču svakodnevno, to ono kao način, to je prosto način kako se komunicira. E, to je jedna od najvećih greški, znači niko ne voli viku i dreku, svi volimo da se poštujemo, sve da nas poštuju. Sve može da se kaže, sve može da se kaže, direktno i iskreno. Da li ti veriš da mi pričamo 31 minut? Stvarno. Ja ne mogu to verovam, ovaj video niko neće gledati. Pa dobro, možemo, vi gledat ćete. Ajde, sad završavamo. Dobro, ajmo. Prvi deo godine, si teo nešto važno? Pa ne znam, sad prekinula mi se misao. Nema veze, nije bitno. Pa ono, svakako da nešto nismo rekli, ali reći ćemo nekom drugom prilikom. Ako imate pitanja, bilo što komentare dole, znači postavite. Eto, da. To je ono što smo mogli, jo, ne mogu danas pola sata pišu. Tako mi brzo prošlo. Jako brzo. Ljubim vas puno i pozdravljam i hvala svima, znači što se subscribe-ujete, što lajkujete, molim vas da nastavite to, dođite kod Leci na njen kanal. Ona je sad počela, malo sam je inspirisala da se, da postoje više videa, tako da, eto, posjetite i njen kanal, subscribe-ujte se i kod nje. I vidimo se uskoro. Dođite na sajt i tako to. Sve znate napamet. Ljubimo vas. Ćao! E, ali smo pred.